Tu ga, znaš, neće podobalno zavezati, tu se vidi, jebi ga. Da. Da, to sam ja mislio da je lakše ovako, jer ima još ovi drveni dijelom. Sumnjivo, da. Ali tu je opet i najlakše samo pričaš s čamcem i... Da, nemaš brige uopće. Sad si dao gas, a? Kažem, dao si gas. Jesu to Brođanci? Da.
Kako je to pecanje jebem? To je kao pecanje. Šta pecate? Štuke? Pa vel. A gde su? Nema ništa. Ne se ža.